Naravno, niko od nas nije naučen kako treba da radi, nažalost nije naučen, s obzirom na fakultetu, još uvek nemamo preduzetništvo kao predmet, što je možda jedna od najvećih grešaka trenutno našeg fakulteta ili celog univerziteta. I ja sam naletao na Igora Mirića, koji je takođe tada ulazio u fitness industriju u smislu preduzetništva, ali je dosta radio nekim drugim branšama gde je naučio kako funkcioniše biznis i šta se radi sa tim novcem koji naplatimo na pultu i tako dalje. I onda smo neko se zajedno edukovali u međuvremenu šta treba registrovati na koji način i naravno napravili gomilu grešaka koje smo u koracima peglali, da kažem, i izvlačili se iz toga i na kraju ja i on dosta naučili i nekako napravili neke klubove koji dan danas žive i siguran sam Uspešno dobro posao. da uspešno posluju.